Igore, pre svega čestiti na pobedi. Vaš kolega je rekao da je Partizan izgledao dobro i u jednoj teškoj situaciji, pa recite nam vi koliko je bilo teško na psihološkom planu podići ekipu nakon lošeg rezultata u Danskoj. Upravo ste, bilo je mnogo teško. Ja sam znao da će biti teško što se tiče glave, jer posle onakog poraza 5-0 sramnog, bilo je mnogo teško dići ekipu. Tako da ono što sam danas rekao igračima je veoma važno, da je ovo nam je danas kao derbi, da je najvažnija utakmica i da moramo da se izdignemo iznad svega. Utakmica ku utakmica, mislim da smo kontrolisali ovaj tok utakmice, bilo je lepih momenata, 3-1, verujem da je to zasluženo rezultat, isto bi čestitao kolegi kojeg poznajem i oni su danas prikazali na momente na dobu igru. Najvažnije od svega je da smo posle onakvog poraza dobili ovu utakmicu. Slede činjenično gledano teški dani, revanš protiv Nordsjælanda, pa nastavak šampionata. Opet ću se vratiti na psihologiju, koliko je teško raditi sa momcima i koliko možda vas remete neke druge stvari. Pojavili su se čak i neki naslovi apropo kluba Partizana, koliko to sve utiče? Kako da vam kažem, na mene to stvarno ne utiče. Ja sam miran, kad radim čista srca, ali moram samo da kažem jednu stvar, da se ne bi pravila neka zla krv. Ovo uopšte ne potiče iz Crvene zvezde, ovo što je izašlo u novinama što se tiče smene Partizana. Znači, ja poštujem sve kolege, poštujem sve klubove, mora bude sportska priča, tako nema nikakve zle krvi. Neka piše ko šta hoće, samo da budemo svi mirni, da ne nasedamo na provokacije, da se ljudi ne bi svađali između sebe, nam to što nije potrebno. Igore, hvala vam i srećno i vama, naravno, u nastavku. Hvala. Gospodine Ćurčiću, vaša ekipa je rano primila gol, vratila se početkom drugog poluvremena, ali onda ste primili još dva. Gde je Javor možda mogao bolje kako bi ostao neporažen večeras u Humskoj? U suštini nisam nezadovoljan kako smo to večeras mi izgledali. Mislim da smo negde u niskom bloku, nismo bili dovoljno čvrsti. Naravno da je Partizan uspevao da nas pusti nisko, mi smo tu morali mnogo bolje reagovati. Dva gola smo primili na poduzetoj lopti, smo odigrali jedan kratak pas u pogrešan kratak pas, kažnjeni smo oba puta, sve u svemu zaslužena pobeda Partizana, bili su bolji, mi svoju neku situaciju nismo iskoristili na 1-1, mi smo morali biti mnogo mirni, međutim, presudio njihov kvalitet, ja imao srca čestita, mislim da je ovo zaslužena pobeda. Da li onda Javor možda mora da se vrati onim utakmicama kao protiv Čukaričkog, kao protiv Novog Pazara u Ivanjici, kao putoka za naredne duele? Pa dobro, nije, ipak je Partizan kvalitetan, Partizan danas silno motivisan, mislim da je ovo jedan dobar tim, dobro vođen, sve pohvale za gospodina Duljaja, u jednoj teškoj situaciji danas su oni izgledali skoncentrisano, mirno, što nije ni malo lako, našli motiva da odigraju jednu dobru utakmicu i istračali utakmicu dosta dobro. Ja im čestitam, nije ovo ni sa naše strane bilo tako loše, naša mnogo bolja utakmica nego prethodno kolo protiv TSC. Hvala vam puno i srećno nastavku šampiona.